Vreme je da dečaci pogledaju svoju novu spavaću sobu. I Vuk i Lazar su presrećni i kao da ne znaju šta će od sebe od zadovoljstva. Pred njima je sada lepo dekorisana soba sa novim krevetima, ormarima, radnim stolom i novim kompjuterom. Sobom preovladavaju vesele boje, a tu su naravno i fotelje i tabureji u bojama Vukovog omiljenog kluba. Šta ste svašta dobili, vidi! Još jedan od prijatelja radne akcije je i Deksiko koji mi je poklonio svašta nešto. Od Lego kocki do ovih sveznalica. Sada smo uvereni da će mnogo Vukovih drugara ovde rado dolaziti i provoditi vreme sa njim. Za razbibrigu i zadovoljstvo pobrinuo se i Deksiko, još jedan prijatelj radne akcije koji je dečacima obezbedio razne igračke i društvene igre. Nadamo se da će ovo postati prostor u kojem će dečaci rado boraviti i rado mu se vraćati. Meni Lazi se mnogo dopao oblak. Lazi se dopao zato što kao kiša kapljice vise i Lazi se to sviđa da čačka, voli to da čačka tako nešto kada visi. A meni se svidio zato što je meni to najlepša dekoracija u mojoj sobi. Kako će vama sada život da izgleda kad se probudite sutra ujutru? Mnogo veselije. Opa! Eto kako će da nam izgleda. Evo kako će da izgleda. Opa. Laki! Ja mislim da se njemu stanu mnogo sviđa. Da. Ne skida osmeh sa lica. Meni se mnogo sviđa isto. A šta vam se najviše sviđa? I meni se mnogo sviđa. Meni se najviše sviđa moja soba. Meni se sve sviđa. Sve mi je prelepo i nestvarno. E pa znate šta? Ja imam još jedan poklon za vas. A to je ček od Erste banke u iznosu od 500 evra u dinarskoj protivvrednosti, naravno. Izvoli, Milice, mami ću da dam, nemoj Hvala. Da se ljutiš. Neću. Ako smo mi slučajno propustili nešto da vam kupimo... Niste. Za mene evo, imate niste. Novac koji možete da potrošite kako želite. Ima jako puno ljudi kojima je teško, verovatno, isto kao i nama. I ovaj, možda je ovo samo bio neki naš trenutak. Nadam se da će svako dočekati neki svoj trenutak, da bude bolje. I, deo tog novca koji smo dobili, razmišljala sam da dam u dobrotvorne svrhe negde nekom. Ja smatram, to što ste vi nama uradili jako nam znači i to je jedno dobro delo. Pa ćemo mi koliko možemo da nastavimo to da nekom drugom damo, pa taj drugi da nekom trećem, četvrtom, prosto da se taj krug ne zatvara. Laki! Ma i šta je, bre, ti? Osmehom završavamo i ovonedeljnu misiju radne akcije i spremni smo za nove pobede. Sve su trine na ovom svetu krive. Nikada se sve one neće moći potpuno ni ispraviti. Ali nikada ne smemo prestati da ih ispravljamo.